Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Služba hitne medicinske pomoći biće preseljena u novu zgradu. U Mlekarskoj školi Pirot biće izgrađena nova sportska sala, a zgrada Doma vojske biće potpuno rekonstruisana. Sprovođenje ovih projekata trebalo bi da počne do kraja godine i o tome govorimo u današnjoj emisiji. Saznaćete više i o programima podrške Razvojne agencije Srbije za male i srednje preduzeća. Naša paraolimpijka Saška Sokolov takmiči se na Evropskom prvenstvu u atletici. Saška uskoro ponovo izlazi na stazu i nadam se da ćemo do kraja emisije imati informacije o tome koliko je uspešna. Najavljujemo i fudbalske utakmice koje će biti odigrane ovog vikenda. Pirotsko kulturno leto uskoro se završava. Danas ćemo se osvrnuti na programe koje je realizovao Dom kulture Pirot. Gost hronike je direktor Doma kulture Pirot Miško Ćirić. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Gradska uprava Pirota planira realizaciju tri važna infrastrukturna projekta. Predstavljeni programi podrške malim i srednjim preduzećima. Posle Saške Sokolov još jedan paraolimpijac poreklom iz Pirota osvojio medalju na Evropskom prvenstvu. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Povodom najave izgradnje mini hidroelektrana u području Parka prirode Stara planina, zajedničkim saopštenjem javnosti su se obratili lider koalicije za Pirot Plan Vasić, poverenik SNS-a u Pirotu Milan Jovanović i predsjednik gradskog odbora SPS-a u Pirotu Vidojko Panajotović. Zaštita prirode i svih njenih resursa jedan je od naših najvažnijih prioriteta, piše u zajedničkom saopštenju. Potpisnici naglašavaju da se zalažu za zaštitu reka i prirodnih resursa koje smatraju neprocenjivim darom prirode i da sa druge strane podržavaju razvoj samo ukoliko nije u sukobu sa prirodom, odnosno ukoliko stvara uslove za dugoročno očuvanje društva i okruženja. S obzirom na javno iskazanu građansku svest o izgradnji mini hidroelektrana u zaštićenom području Stare planine, apelujemo na nadležne institucije i organe vlasti da još jedanput preispitaju činjenice i pozitivne propise u vezi sa tim i očekujemo da će potom zauzeti definitivan i jedinstven stav o izgradnji mini hidroelektrana u zaštićenim područjima, kaže se pored ostalog u saopštenju. Potpisnici saopštenja navode da je rad lokalne samouprave definisan pozitivno pravnim propisima koji moraju da predstavljaju odraz interesa društvene zajednice i društvenih potreba i da zbog toga nastoje da zaštite prirodne resurse u okviru zakona i ovlašćenja lokalne samouprave. Gostujući u jutarnjem programu regionalne televizije Pirot, pomoćnik gradonačelnika Bojan Dranđelović najavio početak realizacije tri značajna infrastrukturna projekta. Lokalna samouprava u Pirotu pokušat će do kraja godine da uđe u realizaciju tri izuzetno važne infrastrukturna projekta. Treba raspisati javne nabavke i završiti projektno-tehničku dokumentaciju. Prvi projekat je preseljenje službe hitne medicinske pomoći iz grada u ulici Vuka Karadžića u potpuno novi objekat koji treba da se izgradi u naselju Senjak. Mi smo već načinili neke korake, odvojili smo u budžetu za ovu godinu 2018 milijon dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. I također, što je isto važno, definisali smo zemljište gdje bi buduća zgrada hitne pomoći se nalazila. Ona bi bila u naselju Senjak, uz ulicu Čirila i Metodija, koja, kao i što znate, ove godine je planirano da se probije i da se nastavi na drugi ring. Prošle nedelje je raspisana javna nabavka i očekujemo do kraja godine da se uradi kompletna projektno-tehnička dokumentacija. Buduća zgrada hitne pomoći predviđa prizemlje i prvi sprat, park za vozila, dva ulaza, jedan ulaz za pacijente, izlaz za kola hitne pomoći. Dom vojske u centru grada je sada u vlasništvu lokalne samouprave. Neophodna je rekonstrukcija. Preko Ministarstva kulture, projekta Gradovi u fokusu, dobili smo 4,5 miliona dinara za prvu fazu ovog projekta. Ukupna investicija rađenja projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske je 5 miliona i 134 hiljade dinara. Urađen je nacrt projektnog zadatka.
Tokom sljedeće nedelje treba da se definiše i usaglasi projektni zadatak u zavisnosti od potreba pre svega korisnika koji će biti u budućoj rekonstruisanoj zgradi Doma vojska. Tako da očekujemo za nedelju dve raspisivanje javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Malo halu u dvorištu Mlekarske škole izgrađene pre 15 godina. Garantni rok za ceradu koje prekriva balon halu već je istekao. Zbog energetske efikasnosti, odnosno neefikasnosti, odlučeno je da se postojeća infrastruktura iskoristi i tu izgradi nova sportska sala. Urađen je nacrt projektnog zadatka, tokom sljedeće nedelje također treba da definišemo da li ćemo da proširimo gabarite prema projektnom zadatku balon hale ili će da ostane na istim gabaritima. Uglavnom, tokom sljedeće nedelje uradit će se projektni zadatak i krenut će se raspisivanjem javne nabavke i tu je gradska uprava odvojila 1 000 000 dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Tri su razloga što će se tu graditi nova sportska sala. Pored već pomenutog energetske efikasnosti, grad želi da dobije još jednu sportsku salu koju će klubovi koristiti za treninge, a neophodno je i zbog školske olimpijade koje će se u našem gradu održati 2020. godine. Razvojna agencija Srbije raspisala je javni poziv za dodjelu sredstava iz programa podrške malim i srednjim preduzećima. Ugovorna okružna privredna komora Pirot u saradnji sa regionalnom razvojnom agencijom Jug organizovala je danas prezentaciju programa. Preduzetnicima iz okruga predstavljen je program podrške konkurentnosti i internacionalizaciji malih i srednjih preduzeća za ovu godinu i program podrške malim preduzećima za nabavku opreme. To su programi koji se realizuju nekoliko godina unazad, a ono što razlikuje ovogodišnje programe u odnosu na prethodne godine jesu značajno veći budžeti programa. Budžet programa za nabavku opreme je preko 550 miliona dinara, a za konkurentnost 140 miliona dinara. Javni poziv za mala preduzeća za nabavku opreme je otvoren do utroška sredstava najkasnije do 31.12., a za program konkurentnost do 30. septembra, odnosno takođe do utroška sredstava. Za sredstva iz ovih programa mogu konkurisati preduzetnici koji posluju najmanje dve godine i vode knjige po sistemu dvojnog knjigovodstva. Svakako moraju da ostvari određene poslovne rezultate kako bi se uopšte kvalifikovali za dodelu bespovratnih sredstava. Svako preduzeće ima pravo da podnese jednu aplikaciju i ukoliko ispunjava uslove predviđene konkursom, imaće priliku da svoju poslovnu ideju brani pred Komisijom Razvojne agencije Srbije i nakon toga sledi dodela sredstava. Mihajlović kaže da je preko 1 000 000 000 dinara bespovratnih sredstava preko različitih programa namenjeno preduzetnicima iz budžeta Srbije. Dodaje da je interesovanje za ove programe veliko i da je preko regionalne razvojne agencije Jug u prethodnih 7 godina dodeljeno više od 230 miliona dinara bespovratnih sredstava. Tradicionalni pirotski vašar počinje u utorak, ali verujem da će biti gužve već i za vikend. U dane održavanja vašara od 27. do 30. augusta biće uvedena privremena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta u Prisijanskom naselju. Autobusi će saobraćati na liniji Mlekarska škola, Mali most, autobuska stanica, Ustanička ulica, Guševica, hotel, gimnazija, Prisijansko naselje. Polasci sa stajališta kod Mlekarske škole su u 7.30, 9.30, 11.30, 13.30, 15.30 i 18.30, a iz Prisijanskog naselja u 8, 10, 12, 14, 16 i 19 sati. Na ovoj liniji važit će i legitimacije za prevoz. U danima vašara stalno će dežurati komunalna inspekcija. U ulicama Hajduk Veljka i Prisijanski put izričito je zabranjena prodaja robe zbog nesmetanog i bezbednog odvijanja pešačkog saobraćaja, navodi se u saopštenju Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne i inspekcijske poslove grada Pirota. Znate da je umetnik Dušan Rodić iz Berlina odlučio da Pirotu pokloni svoj rad sa panelima koji je inspirisan šarama pirotskog ćilima. Paneli koji su deo njegove umetničke instalacije spremni su za transport od glavnog grada Nemačke do Pirota. Evo što vam poručuje Piroćancima.
Hteo bih ovim putem da se zahvalim svima onima koji su pozitivno reagovali na moju ideju da instaliram umetnički rad u Pirotu. Hteo bih takođe da se zahvalim opštini Pirot koja mi je izašla u susret oko transporta rada. Ja sam napravio neke poslednje pripreme solarnih panela tako da su oni spremni za transport. Vidimo se uskoro u Pirotu. Tokom jula i avgusta organizovano je mnogo programa Pirotskog kulturnog leta, među kojima su najznačajniji programi Doma kulture Pirot, poput Međunarodnog folklornog festivala i koncerata. Moj gost danas je direktor ove ustanove kulture, Miško Ćirić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Vi ste realizovali sve planirane programe i sada možemo da sumiramo kako je sve proteklo. Jeste li zadovoljni? Tako je. Samo da vas ispravim, malo pre ste rekli juli i avgust. Mi smo krenuli krajem juna sa pirotskim letom, da, sa našim programima. Pa dvojako, znači postoji zadovoljstvo svakako. Uradili smo sve ono što smo planirali tokom pirotskog leta. Nažalost, pogotovo u onom prvom delu, kiše je zaista mnogo toga omela da bude onako kako smo planirali. Oni prvi koncerti koje tradicionalno izvodimo na trgu morali smo da prebacimo u sali, tako da je to malo pokvarilo možda ugođaj i to nam stvara, da kažem, nezadovoljstvo, jer nije onoliki broj ljudi koji je trebao da bude tokom pirotskog leta na našim programima, nije bio, nažalost, zbog toga. A s druge strane, realizovali smo sve aktivnosti koje smo planirali, pogotovo oni programi za decu, one pozorišne predstave su zaista bile više nego gledane, što je meni posebno zadovoljstvo. Naravno, održali smo i ova dva velika koncerta, grupe SARS i Van Gogh. Očekivano da je Van Gogh imao više posetilaca nego grupa SARS. Mada i tu realno smo očekivali da bude mnogo više posetilaca, pre par godina kad je bio Van Gogh je bilo zaista puno više ljudi, ali šta je tu je? Što se folklornog festivala tiče, naravno, sva četiri dana, odnosno pet dana koliko su gostovali u našem gradu, zaista su ansambli izazvali veliko interesovanje, omladinski stadion je bio prepun, pogotovo poslednje večeri, zaista je bilo divno biti domaćin jednog takvog festivala, tako da sve u svemu možemo biti zadovoljni tim programima koje smo i planirali i koje smo ostvarili. Samo da nas je vreme poslužilo, bilo bi verovatno još lepši ugođaj. Najvažniji događaj tokom leta je upravo Međunarodni folklorni festival, jer je i najposećeniji. Ove godine gosti su bili ansambli iz Makedonije, Rusije, Kolumbije, Kostarike. Nažalost, Ukrajina je otkazala u poslednjem trenutku. Pa tako, oni su otkazali par dana pre početka festivala. Nemamo neke mogućnosti da to sprečimo, znači to uvek može nam se desiti. Pre par godina smo imali dva otkazivanja na nekih 5 ili 10 dana pre početka festivala, ali u svakom slučaju i ovi ansambli koji su došli, možda je makedonski ansambl da je bio ovako najtanji, što bi se reklo. Mislim, oni su bili u tim njihovim, da kažem, narodnim nošnjima koje su slične našim. Imali smo ove ansamble iz Južne i Srednje Amerike, oni su zaista divni i pozitivni ljudi, imaju one neke lepršave nošnje, lepršave igre i zaista su veliko interesovanje, čini mi se, pobudili kod naše publike. Rusi su bili onakvi kakvi smo i mislili da će da budu, zaista sve ono što rade malte ne do perfekcije, tako da njihov nastup je zaista bio izuzetan. A što se tiče, pogotovo mogu da kažem, Kolumbijaca, oni bili su prvi put kod nas, došli su, mi smo ih sačekali autobusom u Beogradu, došli su kod nas i evo, još uvek su po Srbiji na turneji, bili su, ne znam, u Sremskoj Mitrovici, Vršcu, Bečeju, Užicu, trenutno su u Boru ili su već krenuli za Suboticu, tako da... Znači, dopalo im se kod nas. Dopalo im se kod nas i došli su, kažem, preko okeana su došli na drugi kontinent i svih 20 dana koliko će biti u Evropi su u Srbiji, tako da zaista možemo da budemo ovako i zadovoljni, pretpostavljam da su svi ostali gradovi kao i mi pokazali dobrim domaćinima i da će i Kolumbici, a naravno i ovi ostali koji su bili poneti lepe uspomene iz Srbije. A još jednom se pokazalo da Piroćanci vole folklor. Svake večeri bilo je prepuno zaista na Omladinskom stadionu. Pa tako je, ne samo Omladinski stadion, znači od Sinkoma kad kreće defile do Omladinskog stadiona i na samom Omladinskom stadionu zaista je bilo nekih 2-3 hiljade ljudi svake večeri, što je zaista više nego dobra poseta kad je Pirot u pitanju. Naravno, to nam daje i snagi i želji da radimo i naredni
narednih godina, naredne godine 15. festival, mislim verovatno tamo 2003. kad su planirali da krenu sa festivalom, da možda nisu ni planirali da će festival toliko dugo trajati i toliko publike privući. Da će zaista postati tradicionalno. Tako je, tako je. Tako da u svakom slučaju možemo da budemo zadovoljni odnosom naših sugrađana. Ne postoji, znači, unazad svih ovih 14 godina koliko traje festival, nije bilo nikakvih incidenata. Znači, zaista prihvatamo sve te ljude, svu tu kulturu, mislim, to je i cilj na kraju krajeva i kulture i ovih dešavanja, da jednostavno se upoznamo sa drugim kulturama, sa drugim narodima, drugim igrama, da pokažemo naše, naravno, kakvi smo mi i domaćini, da kažem, i kakve su naše igre, naše nošnje, tako da sve uspevamo da to uradimo bez ikakvih problema. Možda je malo iscrpljujuće za vas kao organizatore. To jeste. Znači, koliko god izgledalo tih 4-5 dana da je... Mora sve da bude uigrano. Vrlo lako. Pa već jesmo uigrani, ali tih 4-5 dana, znači, to je od jutra do sutra, što bi se reklo, znači, negde do 1-2 traji ta neka večera i igra posle večere. Znači, zaista su ti momci, devojke i naši iz Doma kulture, naravno, a i ovi koji dolaze, uvek su spremni da igraju. Svaki večer i posle večere, odnosno posle koncerta, znači nekdo oko 23 sata krene večera, posle večere krene se sa igrom, igra se narednih još jedno 2-3 sata, kažem, ljudi stoje sa strane, pogledaju kako se igra minut dva i nastave da igraju, bez obzira da li je to naše kolo, makedonsko ili rusko, sve jedno, znači svi sve igraju. Uklapaju se. Svakako. I to je zaista zadovoljstvo s jedne strane, s druge strane, znači ostanemo svaki noći do 2-3 sata, sutra već od 7 krećemo naredni dan, tako da je zaista malo naporno tih 4-5 dana, ali dobro. U svakom slučaju navikli smo i preživi se i idemo dalje i sa folklornim festivalom, a naravno i sa drugim programima koje planira Dom kulture. A sada da li možda već planirate šta ćete za narednu godinu, koji bi to ansambli mogli da dođu? Pa već imamo, da kažem, jedan ansambal ansambal iz jedne zemlje koje bi trebalo da dođu. U grad koji upravi je bio gost kineski ambasador ili ataše za štampu, tako da je već dogovoreno sa njima da uputimo poziv i da jedan od kineskih ansambala dođe naredne godine kod nas, tako da imamo tog, da kažem, taj jedan ansambal, a za ostale ansamble, naravno, vidjet ćemo, u svakom slučaju ima vremena. Mi smo pozicionirali vreme održavanja našeg ansambla, vezano je za bugarske festivale u Plovdivu i u Trnovu. Posle toga se nastavlju, posle našeg festivala, kažem, ide taj festival u Sremskoj Mitrovici, Bečej, Užice, sad i Bor, mislim ove godine prvi ili drugi put je festival u Boru, posle toga ide Subotica, tako da sad imamo mogućnost da pogotovo te inostrane ansamble iz preko okeanskih, da kažem, zemalja da dovedemo, jer kad dođu na više dana, zaista im se isplati, znači onako da dođu na 4-5 dana, ne isplati se. A s druge strane, želim da kažem da mi sad sa našim folklornim ansamblom... Upravo sam to htjela vas pitam, idete u uzvratnu posetu. Pa ne, nije uzvratna poseta, ali jeste festival, ne znam, čini mi se da ima nekih 15-ak možda zemalja će učestvovati. Idemo za Portugaliju, negde uveč 8. septembra krećemo, vraćamo se negde oko 20. septembra, to je nekih 2-3 dana puta, 3.500 km ima do Portugaliju, do Lisabona, mi ćemo biti tamo u Lisabonu. Vidjet ćemo kako oni organizuju festival, to je neki zaista veliki festival s obzirom na broj gostiju, vidjet ćemo da na kraju krajeva da imamo i kakav smeštaj će da bude i kako će sve to da protekne, možda ćemo i tamo naći neki ansambal koji bi nam odgovarao za naš festival naredne godine. U svakom slučaju verujem da će momci i devojke našeg ansambla uživati u putu, ne znam koliko će uživati pošto ga je 3.500 km, ali spavat ćemo u Barceloni kad idemo ka Lisabonu, kad se vraćamo u Madridu, ali u svakom slučaju naporan će biti put, ali kažem, verujem da će biti zadovoljni i verujem da ćemo, ako ništa drugo, na ovaj način da pozivamo i sve one koji vole ili koji bi želeli da igraju folklor, neka se upišu u folklorni ansambal Doma kulture, uskoro kreće upis, znači od septembra krećemo sa upisom, pa neka dođu, pa bit će nekih sigurno festivala i nekih gostovanja iza njih.
Eto i lepo je da se kroz igru Narodne nošnje upoznaje druga kultura i tradicija i da se eto i ovako putuje i mi verujemo da će njima biti teško, ali da će vredeti to što će prevaliti toliki put. Pa u svakom slučaju, da ne mislimo da će vredeti, ne bismo išli tamo, kajem opet upoznati se sa 10 ili 15 različitih naroda i zemalja iz koje će biti učesnici je zaista odlično. Mogu da kažem da zaista možemo da budemo zadovoljni. Mi iz Srbije smo pozvani kao ansambl da gostujemo, tako da zaista je i to neki uspeh, da kažem, i za naš ansambl i za naš grad. Ali ajde, vidit ćemo, razgovarat ćemo kad se vratimo. Naravno. I nadam se sa lepim utiscima iz Portugalije. Naravno, pomenuli smo i druge programe, među kojima su takođe važni i ovi koncerti, ali tu su bili oni programi za decu i videli smo na trgu svake večeri kada su bili ti neki programi za njih, da se okupljaju roditelji i bake i deke i da se onda vidi da je zaista grad živi i da ljudi vole te programe. Svakako, pa mi smo pre 2-3 godine smo krenuli sa tim nekim programima za decu i zaista su više nego gledani. Deca zaista vole da se druže, znači i sa glumcima i sa artistima koji su bili i ove godine i prethodnih godina. Zadovoljstvo je zaista da vidimo da ima puno male dece i mlade dece, da ima puno roditelja koji dovode decu da ovde na trgu da učestvuju u tome. Možda bi trebalo još više programa, vidjet ćemo za narednu godinu ako možemo da isplaniramo još više programa. Ove godine smo, čini mi se, imali 5 tih dešavanja. Zaista je bilo, trg je bio prepun dece, čak i onaj program kad smo morali da uđemo u salu, znači sala je bila prepuna, da mislim da nisu mogli svi ni da sednu da pogledaju taj program, tako da ćemo se potruditi naravno i naredne godine da imamo tih interesantnih programa za decu, jer ako nemamo za decu programe, onda ne vredi ni da radimo pirotsko leto. Tako je, možda i pirotsko kulturno leto je jedina prilika da deca vide i te neke akrobacije i neke cirkuske veštine. Eto, to je lep način da se i tako nešto vidi u Pirotu. A sada pripremate i program oko slave grada. Svakako, kao i svake godine, Dom kulture, sportski centar i pre svega naravno gradska uprava, pošto je slava grada, zajedno sa crkvenom opštinom pripremamo proslavu slave grada. Sve će biti kao što je bilo i prethodnih godina. Očekujemo da vidimo da li će možda i patrijarh doći ove godine na proslavu. Vidjet ćemo, očekujemo u toku dana da saznamo tu informaciju, tako da ukoliko dođe patrijarh, to će zaista biti odlična vest, a naravno ako ne dođe, bit će vladika Niški i naravno pozivamo sve naše sugrađane, sve piroćance, sve vernike, neka dođu da kroz litije proslavimo slavu grada. Samo ako mi dozvolite da iskoristim priliku, osim upisa u folklorne sekcije, od ove sezone kod nas je i Tijana Čirić koja je do sada vodila plesnu grupu Svon, tako da ona je sada u Domu kulture. Pozivamo sve mališane koji vole da plešu, neka dođu u Dom kulture da se upišu. U pitanju je sad upis u Domu kulture, znači radit će se u Domu kulture, tako da pozivamo sve one koji vole ples, hor, škola gitare, folklorna sekcija, neka dođu u Dom kulture. Očekujemo da Dom kulture ove jeseni ima zaista pregršt dece u svojim sekcijama. Da se informišu i eto i upišu ukoliko su zainteresovani. Naravno. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Prelazimo na sportske teme. U rubrici Sportski vikend ovog petka govorimo samo o fudbalu. Najavljujemo utakmice Radničkog, Pirotskih zonaša, međunarodni memorijalni turnir Bojan Đurović Đura i polufinale Kupa grada. Radnički izgubio 2 boda u prvom susretu sa Trstenikom na svom terenu. Priliku za popravni Belić imati već sutra na gostovanju u Boljevcu protiv Vrtnja. Glavni razlog za neuspeh protiv Trstenika bila je neefikasnost. Konkurenciju u napadu sada će pojačati Nikola Vučetić, koji je stigao iz Šapca. Još jedno pojačanje, mladi Nišlija Petar Ćirković još nema pravo nastupa. Susret u Boljevcu, Rtanj Radnički počinje sutra u 16.30. I u drugom kolu zone Jug, Pirotsko jedinstvo igra na svom terenu. Ovoga puta dočekuje jednog od glavnih favorita za titulu Vlasinu iz Vlasotinca, koji u prvom kolu neočekivano poražen na svom terenu od Morave iz Vladičinog Hana. Susret počinje u nedelju u 11 sati.
Istog dana drugi naš predstavnik u zoni jug, Tanas Korajić, gostuje u Gornjoj Stopanji gde se sastaje sa Jedinstvom. Sudeći po njihovom izdanju u Pirotu protiv Novomalaca, raspucane topđije mogu i do druge u zastopne pobjede na gostovanjima. Taj susret počinje u 16.30. U organizaciji ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo 26. do 28. avgusta održava se prvi međunarodni memorijalni turnir u ženskom fudbalu Bojan Đurović Đura. Pored domaćina učestvuju još i Zemun i dve ekipe iz Bugarske, NSA i Sofija i Paldin iz Plovdiva. U nedelju i ponedeljak program počinju u 10.30. Igraju se po dve utakmice, a Zemun i ŽFK Jedinstvo će snage odmeriti i utorak u predigri finala Kupa grada Pirota. Kada smo već kod Kupa grada, ovog vikenda igraju se polufinalni susreti. Sastaju se Padež Senjak i Vladimir Durković Jerma. Finale na programu na Veliku Gospojinu 28. avgusta u 16.30 na gradskom stadionu. Podsećamo da trofej brani ekipa Vladimir Durković. O važnosti i značaju fizičke aktivnosti stalno govore lekari i sportisti. Članovi četiri pirotska kluba organizovali su juče javni čas fizičkog vežbanja na trgu ispred Doma kulture. Četiri pirotska sportska kluba zajedno su organizovali javni čas fizičkog vežbanja uz podršku Sportskog centra Pirot. Namenjeno je deci i omladini, avgust je takav mesec, još period odmora i vidimo da je veliko interesovanje i da je veliki broj klubske dece ovde prisutno i dece koja su zainteresovane eventualno da pristupe nekom klubu vežbanja. Tako da je stvarno divno sve to videti i ljudi prilaze, informišu se kako i šta, žele više informacija, žele više javnih časova za fizičko vežbanje. Članovi ovih klubova sa svojim trenerima predstavili su osnove sportova kojim se bave. Mi ćemo danas predstaviti neke najosnovnije tehnike iz karatea i kretnje i kako bi, znači, deca mogla da vide sa strane, eto to, kako izgleda u suštini nešto skraćeno od ovog sporta. Prikazat ćemo i borbe. Konkretno kod nas atletika, što se tiče tehnike trčanja, tehnika disanja, šta je najbitnije u svakom sportu, ekipnom, pojedinačnom, to je tehnika trčanja i disanja. Početak biće ovako jedno zagrevanje sa programom Zumbe, Body Combata i Taj Bo, što radimo Emanuela i ja, 3-4 pesme zagrevanje. Konkretno mi iz naše klube da predstavimo, to su naša dva ovako borilačka programa, a to je kickboks i realni kido koji su vrlo popularni u Srbiji u svetu i mislim da će klincima to da se dosviđa i da možda se tevra postanu naše novi članovi. Tu je akrobatska staza, tu su strunjače, prepreke, bit će demonstracija od naših starih gimnastičara, gledat ćemo da mlađu decu koja nisu imala kontakt sa našim sportom dovedemo u naš sport, svaki klub je tu koji će da demonstrira svoju veštinu. I kroz ovakve aktivnosti pirotski sportisti promovišu značaj zdravog načina života i bavljanja sportom. Cilj nam je da se to nastavi sledeće godine, da bude sve više i više klubova, da se prezentuje rad svakog kluba po naosob, što kažu, i da se našim građanima, piroćancima i okolini koje je došao, uspio da dođe, da se prezentuje pravilan rad pre svega u raznim disciplinama. Možda ne može svako se bavi sportom, a rekreacijom i tekako svako može. Sport i rekreacija po meni je nešto što je profesor Dušan Mićić je rekao, učini bolje, kaže, jedan korak ka reci nego ka apoteci. Ajde da reka bude sada ovde večeras i ne samo večeras ovde, nego u našim klubovima, na igralištima i svugde gde god postoji neka staza, oaza mira, a to je rekreacija. Izvolite, roditelji, priključite vaše mališane, ne samo roditelji i mališani, neka dođu i stari. Javni čas fizičkog vežbanja u Pirotu se organizuje već nekoliko godina. Posle Saške Sokolov na Evropskom prvenstvu u Berlinu za paraolimpijce obradovao nas je još jedan naš sportista poreklom iz Pirota, Nemanja Dimitrijević. On je kao i Saško osvojio bronzu u bacanju koplja. Njegov rođeni brat Stefan trebalo bi da nastupi za reprezentaciju Srbije i to u bacanju diska u nedelju. Srpski paraolimpijci do sada su u Berlinu osvojili 8 medalja, od toga 3 zlatne. Očekujemo uskoro i rezultate nastupa Saške. On trči na 100 metara i to je počelo pre nekoliko minuta. Da, ovim završamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji i lepo provedite dane vikenda. Mi se vidimo ponovo od ponedeljka. Prijatno veče. We'll be right back.